pravcu sa takvom programom. I sad se spremamo za neki fond Evropske unije koji je moguće da 12 miliona evra treba da košta. Znači, to nam je buduća stvar. To ćete vidjeti posle na prezentaciji. A ovo su sad veliki broj kompanija, najveća je Tigar, imamo 10-11 malih i srednjih preduzeća koje sad ovo prate i najveći nam je Tigar. Taj Tigar rade iz 1700 radnika, počnemo posjeći na njih, po koji su u stvari 75% vlasnici i preduzeća su kvalitni slobodni zakon. To je prilike, to je to. Evo vidite, Sofija i Niš to znate, 80 km, koridor 10, pri čemu smo veoma blizu koridoru 4 i koridoru 8. Koridor 4 je Solun, Sofija, Rumunija, a ovaj osmica je Italija, Dures, ovaj Grač, Skopje, Sofija i Crnomorski rum. Tako da smo stvari jako blizu tim koridorima 4 i 8. A na samom koridoru 10 koji se gradi, a to ste dobro. Koliko samo da istinim 2-3 kadra i to je to.